koju meru podsticajno roditelji najviše koriste? Mislim da je mera postepenog vraćanja na posao za mame i mera koju je svaka majka iskoristila, čak i tata koji se vratio sa porodiljskog, to jest sa nege deteta, ali je to jedna mera koju roditelji jako koriste. Takođe i fleksibilno radno vreme, moment rada od kuće i uzimanje slobodnog dana. To su nekako mere koje su najpopularnije, koje se najčešće koriste.